Ej, no, dobro jutro. Nismo se još ni počešljali, ja i ti, a? Evo, narode, ja i Noa danas sam kod kući. Ja naravno uvijek malo prije njega ustanem kako bi bio ono, jel, spreman kad se beba probudi. Tako da eto, ja sam i kavcu jednu već popio i sve i zapalio i tako, evo sve malo, usto išli smo zubiće prali. Sad se još trebamo počešljati. Ja tu njemu normalno neke crtane filmove puštam i tako. Od, idemo sine počešljati. Opala! Opala! Ajde malo tata počešlja. Aj napij se prvo. Kako to tata tako mi je ostalo malo karmelja? A bo, nešto viče, a bo, ne znam što mu znači da je bo. Čekaj, čekaj. Malo da se otvori. Hajde polako. Imaš super frizuru. Boš ti sam. Evo, zna i on sam narode. Nije da no, a ne zna. Čuj. Reci ko da mene neko mora češljati. Bravo. Ljudi, eto, kažem, svi su mi se razletili, otišli na posao, tamo vamo, možete vidjeti vamo, kako to, evo vamo. Vidite da je rano jutro, sad je oko 7 ujutro, evo ovaj se probudio, znači u 7. I sad je uvati odličan ritam. On, ljudi, sad neće spadati na 11. Znači, dijete će biti otprilike do 11, budno, igrat ćemo se tako, ručat ćemo tu malo zezat se. Možda malo i prošetamo vani, vidjet ću ako ne bude jako hladno, nemoj to sine grist. Možda odemo i prije podne malo u šetnicu. I onda ono koji 11 spava. I tu spava negdje do 1. I onda to bude nekako odlično. Onda lijepo do uveče nema spanja. Sinoć je zaspao u 7 na večer. U 7 na večer, danas u 7 uzmeš. 12 sati u komadu on ljud spavao. Eto, ja mislim da jednu flašku sam sinoć pojeo. Ono, to on onako u polusnu pojede i eto. Gledamo crtane, jesi ti nas spavao? A? Poslije ćemo ja i ti doručkovati. Poslije ćemo doručkovati i ja i on. Donesem tu sebi lijepo i sebi doručak i njemu doručak i mi ćemo to tako. Evo sad mu puštam ljudi crtane filmove na engleskom kad gleda. Znači više mu ne puštam na našem jeziku. Ja sam to od uvijek pokušavao. Ova Ivana mu je nekako znala na našem puštati, a ja uvijek na engleskom. Hajde. Aj, pići. Idi malo igraj se. Ode na ovu igru. Znaš ti češljac? Gdje si to naučio? A? Da. Reci pa ljudi, ja sam se tek probudio. Hajde, još malo tati počešlja. Čekaj, bolan. Hajde, ajde, češljaj se sam, hajde. Kad znaš sam, ajde, češljaj se sam. Buckane. Eto tako. Evo ti Mario, od vam, evo Mario. Vid Mario. Vid kod mene Mario ima, ej, no. Ej, alo. Krenio sam, ima Marija. Ti nemaš Marija. A, reci šta me briga za Marija. Jučer je rekao, ljudi, jučer je rekao baka. Jučer je tu neka gaza stojala i ja sam nakon iz sezancije svezao tu gazu oko glave da vam to bude nakon komarama. I ja rekao, ajmo se igrat stare bake, ajmo se igrat stare bake. I on kaže baka. Prvi put, on do sad je govorio baba, ali baka nije još nikad. Jesi rekao baka? A? Ma ti znaš sve. Ti si meni pametan. Ti misliš doručkova danas, a? Čuma izi šta? Ljudi ne ispušta ovaj češalj, znači, kako sam ga češljio, više ga ne da iz ruke. Vrijeme je za doručak, narode.
Ja sam napravio i tebi sebi. Računam, slađeš ćeš jest ako i tata bude. Ne me lada. Možda. Meko se on je. Evo, jede i tata. Nemoj prstića tu, bre. Nemoj prstića staviti tu, bre. Evo ljudi, jedem i ja i no. Gdje ručki krasani? Aj, prigrizi. Lako. Ebe mu miša. Čekaj. Nema veze, neki palo. Šprobat? Ajde vidi, tata znaš. Da čekaj, da tata pokaže. Da tata pokaže, ajde. Vidj, ako uzmeš ti u svoju rukicu, ovako gledaš daj rukicu. Dobro, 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 dobro. I? I onda, aj jebe oni se. Aj tata, tata će, aj tata će. Ajde, aj ti. Nije to te lagano, a? Dogovorit ćemo se nekako. Zvojica lijepo doručkujemo i odeš mu u grad. Idemo ja i ti stitat. Jel' dobro? Dao bi ja tebi ovog sira, ali on ti je hlada previše. Ovako raspavamo. Hoće. Valja. Jedemo ljudi, ja i moj nam. Gdje ću mići ti? Ništa ti ne pričaš. Mogli smo i na kao? Znaš još ustama. Ovu ruku pustiš, ovu ruku pustiš, a ovom uzimaš. Gdje tata pokaže.
uzmeš ovako. I onda ovako. Ajde usta, stavi usta. Eto, spalo. Spalo ti je. Nisi dobro napravio. Evo ljudi, sad kad imamo djeću mić nas dvojica, ali nećemo mi nigdje daleko, mi ćemo malo samo šetnje. Prstićemo u toj savjeti. Aha. Ajde. Jel imaš još ustama? Čekaj, to vidi. Am, ajde. Am. Njami. Jel imaš još ustama? Dajte to vidi. Minjami. Mi to izraslučiš. Moraš to sve pojesti. Valja. No dobro.
Evo nas ljudi. Evo komšija malo izašu u šetnju. Danas javljaju jako visoku temperaturu i 15 stupnjeva narode. Ali evo i sad je fino. Sad je oko pola, možda oko 9, pola 10 ujutru. Hej, hej, malo ga očuvam pa ondan za njim ljudi. Polako, polako. A on šeta gdje on hoće? Ne mogu ja s njim djelo. A? Da reci ljudima. Di mi šetamo reci. Reci ljudi, mi idemo malo na onu stranu. Par koraka pa se ja vratim na ovu. I ja tako izvodim šovove. O tako? Pogledajte kakav dan ono. Pravi jedan lijepi, lijepi zimski dan. Mislim čak i previše toplo. Nije to baš dobro da je toliko. Ej! Ovo nam je narode mala pauza. Mala pauza pa idemo dalje. Jel tako? Malo ćemo pauzirat pa ćemo ići dalje. Evo još jedan poslovni prostor za najam. Samom srcu grada. I? Šta ti gaš? Hoću onda prođe od ove strane da vidiš šta ja radim. Je li slatka voda? Jel ti misliš još šetat ili da mi idemo kući? A? Di ćemo? Hoćemo kući? Eto ga narode. Vidite kako to ide kod nas. Ja i on fino malo na zrak. Još malo se poigramo kod kuće. Ej, brzo, ti brzo ideš sine, previ se brzo. Ljudi, Noa nam je zaspo, to će biti to za danas. Ćao, vidimo se u nekom od idućih videa.